Gabriela, boa sorte. A šta je sa šestom godinom? Nema, prebe, ove bolesti. Najviše ćemo pet po sve. Onda, onda smo dvije odradili zapravo. Onda smo pet odradili. Da, da. 10 sati. Jer dvije nismo imali, pet smo... Ne, pet godin možeš odraditi po satu. Da. Ne, ima šest. Suko šestice bi mogli. To bi bilo super, ako bi bilo za šestice, recimo. Po 50 sati? Ne, nije. 10, 36. Pola 11. Jesmo počeli u pola? Mislim da smo mrvicu kasnije čak počeli, jer kad je otvaranje krenulo, pet, on je šest. Aha, dobro. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, po dva ću vam dati, možete i dva puta do gore. Jer vam idete na pauzu, tako je Vuk rekao, nemam pojma koliko sam izbrojala. Jer je Vuk rekao da idete ono po jedan, znaš. Pa onda onako brzinski jedeš, pa ogladniš da možeš tako to reći. Jasno, to će biti, to ćeš od jedan, od jedan. Gore, jel da kada? Da. Ok. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Znači, tako im objasni, ono, kad ručaju da mogu poslije opet otići. Ok. Ok.
a na pola kad ne mogu preležiti. Nekak se ne i onda sam sva ono poludrugina na muču što će ostati. I sva mi je. Sve nas je slomeno doma. Ja sam bila prošli vikend, znači sad taman prije sudačkog u gradu mladih i otišla sam tamo ono, blago načak i vratiš se onda. Ne možeš to ovaj... Ako ne preležiš... Ma tako. Meni još i mali je kužiš. Mm-hmm.